Od 7. do 13. oktobra biće održana Dečija nedelja 2019. pod sloganom Da pravo svako dete uživa lako. Ove godine Dečija nedelja obeležava značajan jubilej, 30 godina Konvencije Ujedinjenih nacija o pravima deteta, najznačajnijeg međunarodnog dokumenta u oblasti ljudskih prava koji se tiče deteta, kao i najšire prihvaćenog pravnog instrumenta za zaštitu ljudskih prava. Tradicionalno Dečija nedelja biće obeležena i na teritoriji Palanačke opštine u osnovnim školama, kako gradskim, tako i seoskim. U obeležavanje Dečije nedelje aktivno se već nekoliko godina unazad uključuje i Društvo učitelja Smederevske Palanke u dogovoru sa direktorima osnovnih škola. Kako će to izgledati ove godine od 7. do 13. oktobra u jutarnjem programu televizije Senica razgovaram sa gostom. Ivica Kuzmanović, član Upravnog odbora Društva učitelja Smederevske Palanke i učitelj u osnovnoj školi Heroj Ivan Muker u Palanci. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Evo, još jedna Dečija nedelja je pred nama. Ono što sam vas pitala na početku, nekako čini mi se pomerana je Dečija nedelja za, evo, neka druga nedelja oktobra, ali ste mi dali dobar odgovor. Da, tako je. Dečija nedelja treba da počne od ponedeljka, a ove godine se poklopilo da je ponedeljak bio septembar. Tako da cijela nedelja mora da bude, da kažemo, od ponedeljka do petka. Ove godine je to pomereno od 7. do 13. oktobra, ali ove godine Društvo učitelja Smederevske Palanke uzelo aktivno učešće, naravno u saradnji sa direktorima osnovnih škola, da organizuje Dečju nedelju na jedan produktivan način i zanimljiv svim učenicima osnovnih škola. Plan aktivnosti Dečije nedelje zavisi od škole do škole, mada je on sličan u svim osnovnim školama. Konkretno u osnovnoj školi Heroj Ivan Muker krećemo od ponedeljka, to jest mi smo već krenuli ove nedelje jer su gosti i organizuje se pozorište, vragolištarije. Tako da su učenici već prisustvovali tim pozorišnim predstavama, a od ponedeljka krećemo sa upoznavanjem učenika o Konvenciji dečjih prava i razgovor na tu temu. Zatim će tu biti jedna radionica sa roditeljima gde će učenici praviti predmete koje će opet koristiti za prodajnu izložbu koja će biti u četvrtak. Zatim ćemo imati likovno i literalno stvaralaštvo na temu Da pravo svako dete uživa lako. Biće jedna zanimljiva tema gde ćemo ponuditi učenicima ulogu nastavnika. To učenici jako vole, gde će se oni pripremati i preuzeti ulogu ili učitelja ili nastavnika, zavisi od interesovanja. Biće tu sportskih igara i takmičenja i nadmetanja kako između učenika, tako između nastavnika i učenika. Naravno, humanitarna akcija drug drugu, pomoć dakle onim porodicama koje su možda socijalno ugrožene. I naravno, centralna aktivnost jeste četvrtak, 10.10. dakle od 12 do 14 časova na gradskom trgu. Organizovat ćemo, kao i unazad nekoliko godina, organizujemo i maskembal i prodajnu izložbu, to jest izložbu dečjih radova, da kažem, ajde, nije prodajna, nego svaki taj rad biti u prodaji, to jest onaj ko je zainteresovan može da uzme taj rad, da da neki dobrovoljni prilog koji će opet biti iskorišćen u cilju poboljšanja obrazovno-vaspitnog procesa. Mi smo planirali, čak smo razmišljali da to bude humanitarna akcija, ali smo to ostavili za Uskrs, nekako nam više taj praznik odgovara tim humanitarnim aktivnostima, tako da ćemo te uskršnje čarolije, evo i sad mogu da najavim to kad bude bio Uskrs, da ćemo tada organizovati humanitarnu akciju i sve te priloge ćemo dati u humanitarne svrhe u saradnji sa organizacijom Nurdor i Udruženja roditelja. To je što se toga tiče, dakle, Društvo učitelja aktivno radi u saradnji sa direktorima osnovnih škola. Mi ćemo u narednih 15 dana obaviti prikupljanje knjiga za školske biblioteke. Zatim početkom novembra imamo godišnju skupštinu redovnu. Onda ćemo tamo 1. i 2. februara organizovati zimske susrete učitelja, gde ćemo ugostiti učitelje iz okolnih opština, Velike Plane, Mladenovca i tako dalje. Znači, Uskrs je opet tu gde smo aktivni.
tako radimo. Evo, vi ste pomenuli, dakle, dešavanje kada je u pitanju osnovna škola Herven Mukere, koja je vaša matična škola, da, ali i pretpostavljam da su slično dešavanje i u drugim obrazovnim ustanovima, kako u gradu, tako i u selu. Vi ste u kontaktu sa vašim kolegama, da, učiteljima, dakle, organizuju se dečja nedelja u svim školama i bit će veselo, nadamo se. E sad, sutra je 5. oktobar, obeležava se Svetski dan učitelja, pa eto, da vam unapred čestitam dan učitelja. Hvala. Sa ciljem da se eto, na neki način ukaže važnost vašeg rada sa decom. I vi ste nekad bili dete, i vi ste imali svog učitelja i verujem da se i vi sećate, i ja se sećam, i svi mi se sećamo svojih učitelja nekako sa ponosom. Kako je biti učitelj? Pa, učitelj je lik koji, ja mislim, ostaje doživotno upamćen, posebno ako je učitelj neko ko ima i autoritet s jedne strane, a s druge strane opet zdrav odnos sa učenicima. Biti učitelj danas i nije lako, jer zanimanje učitelja sa sobom nosi puno odgovornosti i puno zahtevnosti. Učitelj je neko ko u svojoj ličnosti mora da ima više ličnosti objedinjenih, da bude, dakle, i pedagog, i psiholog, i socijalni radnik, i majka, i otac, i baka, i deka, dakle, sve te ličnosti učitelj mora da poseduje u svoju ličnost da bi bio uspešan učitelj. Kada ste započinjali svoj posao, prvi kontakt sa decom kao učitelj i evo danas, da li se nešto promenilo i šta se promenilo? Pretpostavljam da se mnogo šta promenilo u nastavnom planu i programu od tada pa evo do danas. Ima novih predmeta, novog načina ocenjivanja, jel tako? Puno, a deca su vesela i dalje. Željno znanja. Nadam se da je tako. Puno toga se promijenilo. Dakle, ja sam počeo pre više od 20 godina da radim ovaj posao. Dakle, tadašnji rad i sadašnji zaista se puno razlikuju, ali ipak taj odnos sa decom ostaje isti, mora da bude produktivan i na opšte zadovoljstvo kako dece, tako i učitelja. Društvo učitelja Smederevske Palanke je i član Saveza učitelja Republike Srbije, pa vi godišnje imate vašu učiteljijadu koja je ove godine održana u Ohridu. Evo i s ponosom doneli ste u studiju i pehar. Jeste. Evo da malo kažemo kako je bilo na učiteljijadi. Pa ovo je 6. učiteljijada. Domaćin je bilo Društvo učitelja iz Niša i organizovana je u Ohridu. Dakle, drugi put smo išli van zemlje. Srbije bilo je 1056 učesnika, dakle najbrojnija učiteljijada do sada. Bilo je preko 36 takmičarskih ekipa, izuzetno jaka konkurencija i najjača do sada, ali eto, mi smo uspeli da i ove godine osvetlamo obraz, da kažem, svim učiteljima naše opštine i da osvojimo neka značajna mesta. Mi smo zauzeli 5. mesto u plivanju žene pojedinačno, 4. mesto u basketu 3x3 mešovito, 3. mesto u plivanju muškarci pojedinačno, 2. mesto u malom fudbalu isto mešovito i 1. mesto u odbojci naravno mešovito. Kad kažem mešovito, znači mora da bude zastupljen i učitelj i učiteljica. Nas je išlo 14 iz opštine, bilo je 6 učitelja i 8 učiteljica. Dakle, nekako vi ste uz našu žensku i muško odbojkašku ekipu s kojoj su bili prvaci, nekako da. I vi ste osvojili 1. mesto, da li su vam podstrek? Igrom slučaja. Eto, tako se dogodilo. Naravno, tu su i zahvalnice koje su pristigle, pa da kažemo. Evo, dakle, ovo je zahvalnica Društva učitelja Niša nama. Ne znam da li vidi se. Da. Odlično. Onda ovo je za osvojeno 2. mesto u odbojci, pardon, u malom fudbalu. I ovo je za diploma za osvojeno 1. mesto, naravno tu je i pehar koji smo dobili. Dakle, da ponovim, izuzetno jaka konkurencija, ali smo uspeli da, malo je bilo i naporno, da kažem, subotu smo proveli na terenu od ranih jutarnjih do kasnih večernjih časova. Naravno, bilo je vremena i za druženje, za razmenu iskustava. Upravo sam htjela da vas pitam, to je svakako jedna prilika, osim tih zimskih susreta koje imate u Palanci, sastajete se sa kolegama, ali i drugih seminara, ovo je svakako prilika da se upoznate sa nekim drugim, kako funkcionišu u drugim sredinama. Tako je. Ovo je više, da kažem, sportsko takmičenje, ali mi iskoristimo priliku da se upoznamo sa nekim gorućim
temama i problemima koje imaju učitelji širom Republike Srbije, dakle i u Nišu, i u Leskovcu, i u Vranju, i Beogradu, Novom Sadu, Subotici, Kikindi, dakle čitava Srbija je tu, to jest učitelji iz čitave Srbije. A kažem, iskoristimo mi priliku da se međusobno tako ohrabrimo, da pokušamo da rešimo mi sami probleme koje imaju naše kolege iz drugih gradova. Ili ima problema, šta kažu vaše pa, kolege? Ima, mislim, naravno u svakoj profesiji ima i problema, ali kažem, mi se trudimo da ih na jedan produktivan način rešimo.